ali verujte nam da ako budete ikada došli na naš koncert, kada budemo gostovali kod vas, lično ćete se upoznati sa ovim sastavom. Maja ga podnosi kako? Podnosim ga još uvek. Da, doktor Pilo drži, dobro je. Mislim da je pesma jednostavnija nego što se očekivalo, u smislu da je drugačiji je pristup i tvoje vokalne sposobnosti nisu došle, mada više nema ni potrebe da dolaze u toj meri da izražaj, svi ih dobro poznemo, ili da? Pa, baš zato što svi kada idu na festivale, pevaju pesme ili rade, ako su kompozitori u pitanju, rade pesme za pevače koji će da pokažu, ne znam, svoje vokalne sposobnosti. Ja se nadam da je to vreme festivala, bez obzira što spadam, ja se nadam, u vrhunske pevače, spadam u tu grupu pevača koji nisu opterećeni, ne, stvarno nisu opterećeni da... Samo dokazivanje. Ne, u svakoj prilici pevam neke teške pesme, jao, nemoj, molim te, ne mogu da se skoncentrišem normalno da kažem. Radi i mora da objasnim. Nisam stvarno opterećena da stalno pevam neke teške pesme, zato što mi moje vokalne sposobnosti omogućavaju. Tako da smo se odlučili za pesmu 222. Bilo je još nekoliko pesama u opciji, koje bi možda se više svidjele tom delu publike koji je očekivao tako nešto. Ali eto, mi smo se odlučili za pesmu koja je sigurno na prvo slušanje već svima simpatična. Treba pitati žiri. S obzirom da smo mi videli ko je žiri, mislim da nemamo šanse tu. Ne, iskreno. Nikad nećemo više u žiri, to smo čuli, pu žiri. Normalno je ovako. Ako je festival pesme, trebalo bi da se gleda pesma. Ali ako je loš interpretator, on ne može dobro doneti pesmu koja je dobra. Znači, loš interpretator može da upropasti dobru pesmu. Ako ima Boga, treba da uđu u prve četiri kompozicije. Nije istina da se mi na estradi ne volimo, samo nekoliko nas se u stvari voli. Dva puta sam ludo volela, dva puta sam se izgubila, 222, naredne godine, sreće nema, nema, pa nema, nema za mene. 222, naredne godine, sreće nema, nema, pa nema, nema za mene. Bravo! A kada bi ti sama birala da nije fotografisanje u pitanju, kakvu bi garderobu odebrala, a da se u njoj osjećaš seksi? Pa, ovo je jedna od načina kako ja mogu da izgledam, da se sebi sviđam, a da izgledam seksi. Možda jeste malo onako prenaglašeno. Sad, da izlazim negde, ne bih se ovako jako našminkala, jer je potrebno, naravno, zbog svetla i zbog slike. Ali u svakom slučaju bilo bi nešto ovako crno, neki korset. Možda ne bi ovakve čarape, na primjer, bile, ali, eto, otprilike ovo. Bilo bi malo sofisticiranije. Ja se nadam da će publika biti... Čekaj, seksi intervju! Prvo to zašto? Da će seksi publika biti iznenađena. Ne, šalim se. Jednostavno, došlo je do nekih promjena u mojoj glavi, u mojim osjećanjima, generalno u nekom mom razmišljenju. To slično o onoj filozofiji not a girl, not yet a woman. Tako nešto, Britney, što kao. Aha, pa dobro. Ipak sam ja starija od nje i ne mogu baš da kažem. Ali, onako, s obzirom da još uvijek živim kao da mi je 17 godina, bez obzira što imam 25, možda i može se kaže. I kod tebe je došlo da promeni imidž, plava boja kose? Pa dobro, malo idem u plavuše da se osjećam glupo, da vidim kako izgleda život iz ugla plavuše i ništa novo. Pa pravo su ljudi, malo me tretiraju svi da sam glupi nego sam bio. Znači, razvijam se u pravcu, vidiš i tu je evolucija. Sad su možda i neki sumnjali da sam glup, ali sad sam sigurno, evo, ja ti priznajem, kao plavuša, jako sam glup. Sad, kad već pričamo na tu temu, malo pre intervjua sa Majom, stalno si nešto dobacio i ti si poznat kao pričalica, ja sam morala pitao Maju, Majo, kako ti njega izdržaš? Ona je rekla, pa morala sam da razvijem cijelu filozofiju. Kako ti to komentariš? Kako ja sebe izdržavam, to je bolje pitanje. Pa ja sam hiperaktivan i hiperenergičan čovjek. Ne mogu miran. I oni koji mene znaju, znaju da sam ja jedna onako hidroelektrana pozitivne energije i da sve ljude oko sebe dižem, stimulišem, ajmo i tako dalje. A moje prisustvo s ovim novim, šta znam, malo
da sam malo retardiran, to nisam rekao, znači pored toga sam glup, sad kao Pauže glupi, malo sam retardiran, pa sad vidiš, znači u skladu s tim, tako da u stvari uklapam svoje vreme. Sve atributi koje treba da imam tu su, ali da preduzovi za uspjeh. Zato sam ja neprilagođena. Nisam ti otkrio tu tajnu ranije, ali polako, razumiješ, ne smo se odmah ti kažem. Možda da imaš loše mišljenje o sebi. Okay, hvala ti puno. Inače, dobro ti ovo radiš. I gledao sam te na televiziji. Ti si televizije Pink. City. Ja, tek sam sad ukapirao. Vidite šta je plava kosa. E, sad me blam. Mnogo sam bio. Mnogo, izvini. Bilo što sam krila, da sam te videla. Od gore gora najgora tebe je imala. Ja se odričem u korist njenu. I tebe nećemo dopustiti, ali također hvala na ponudi. E, znate li vi da je ovaj momak iz Zrenjanina? Nemoj se vređaš. Neću, ali šta ću? Volim sebe da vređam. Ima problem sa vodom. Pa idem na bunar svaki dan, šta ti pričam, se ludilo. Vrlo je teško u jednoj rečenici opisati kako se osjeća ti u ovakvom sastavu. Znači, kako se uopšte bilo ko može osjećati u ovakvom sastavu? Ljudi čitaju novine. Nažalost, novine u mnogome lažu. I pošto raznih kretena imaš koji su se infiltrirali na mnogim mestima, na prvom mestu ima politika, to je mi omiljeno leglo, ali dobar deo ostao i u medijima, pogotovo pisanim,
I onda veseli ludaci ne znaju šta će od sebe i lažu, izmišljaju. Ja ne verujem. Razumeš? Evo vidiš, mako ne veruje. Znači čovjek čita u novine i ne veruje, a on veruje, a Ema ne veruje. I vidiš, znači podeljeno. Sad kad bi ja otvorio svoje novine, ja bih napisao na osnovnoj strani, sve što pročitate, majke mi lažemo. Ni jedna reč nije istina. I opet bi se našao čovjek koji bi rekao, jel veruješ? Verujem. CD grupe Luna. Bili smo na snimanju njihovog novog spota za pesmu, čućete koju, dakle, Čeda i Maja. Pesma Maza, jedna mazna pesma u kojoj je Maza postala tigrica. A sad tigrica. Prvo, ovo što pesma ne govori o prvom licu, odnosno onom ko peva. Znači ja se obraćam nekoj Mazi, s tim što to nije biografska pesma. A sad i zaključite. Majda je fina i mirna devojka, a opasnica sam u smislu pevačice umetnice. Od mene. Za ovo izdanje Mi se siti, mi se vidimo za tri... Duga je zima, ledeno pusta, ledeno srce, ledena nada. Santa nas deli, život celi, mnogo smo hteli, a nismo smeli. Mazo, moja mazo, s nami nema noćima, tonem kao Atlantija. Nema, pa ne.
mesta, ali druga pesma. Opa. Uspomene. A to je moja pesma. E, pa kao ona meštanka sad. Tijena, koliko ti Maja platila za zvrstično ove tamo? Vijedila je u zadatak. To je moja pesma koju peva gospođa. Onda ti neće što da biti problem ni da siraš. Tako je, neće. Dobro. Mislim, tu i tamo. Uvali man. Malo ću minirati tokom nastupa da ne bude baš sve. Ah, pa ona je stalno minira. Da li pričam ili pevam, on stalno minira. Kad sam manju makovu zena. Ti nemaš razloga da me ostaviš, da zaboraviš šta smo imali. Smo imali svake noći sanjam tvoje oči, sve se nadam da ćeš opet doći. Nema dana da ne mislim na tebe, na mene, na uspomene, da ne mislim na nas. Ovo probate, vidite koliko je ACDC liči. Pa ti si bez Drekovića to. Ja sam tako. Već na početku emisije pretpostavljate ko su naši prvi gosti, a grupa Luna je svakako imala puno razloga za slavlje u toku jučerašnjeg dana. Održala je promociju pod jedan svog novog albuma koji se zove Milion dolara, zatim promociju proširenog izdanja grupe Luna. Naime, na sceni od sada uglavnom više nećete vidjeti samo Maju i Čedu, već i još nekoliko članova benda i oni će uglavnom svirati uživo, što su i odradili juče na promociji. A treći razlog za slavlje njihovo je promocija zbirke pesama koju je napisao Čeda. Ona se zove Sa druge strane sunca. U narodnom prilogu upoznaćete sve članove njihove grupe i čućete njegovu omiljenu pesmu, pa što možete još poželeti. Meni se rodila ideja da ih naslikam na moj način, pošto ja samo uzimam likovnu formu konja i onda sam naslikao i Maju i Čedu, pa da vidimo ko će pogoditi ko je ovde Čeda. Maja je ovde tako nevina i netaknuta u belo. I ja njima to poklanjam, ali tu pozadi piše da je tu Vanja učestvovao i Čeda, naravno i ja, moja malenkost. Da objasnite, mada se to vidi na slici, kako Čedu vidite? Kao gorobat koji ne da ništa. Neuništiv je. Ako napravi pet ovakvih albuma, sigurno da ulazi u nešto što ne može više da se zaustavi. To je kao voda koja nadire. Sad slobodno mogu da kažem Čedo, konju jedan. Da, kad budem ljuta, da. A ti njoj šta kažeš? Kao bilice. Čice. Je li posebno treba pevati pred beogradskim novinama, medijima, prijateljima, kolegama? Pa nije trema, ali posebno uzbuđenje. U svakom slučaju drugačiji je moj osjećaj kad pevam ipak pred na neki način odabranim ljudima u tom smislu nego pred publikom. Drugačije. Ipak se opuštenije osjećam pred publikom. Zasluga pripada redom Saši Šarvari, Mihajlu Rajčiću, Siniši Cetkoviću Ludvigu i meni kao muzičarima, a za onaj najlepši, onaj ukras, pobrinu se Ema i Milena. Ovo je Ema, ovo je Milena, plesna grupa Stars, koja je u stvari deo grupe Luna. Sad nagradno pitanje, ko je ovde Čedin sin? Haha, ovde stoji sa nama. Da li možete da me dao sam? Gospodin je Čedin sin, mladi muzičar. Kako si ti snalaziš za sad u grupu? Za sad super. A šta sviraš? Klavijature. I kako ti je raditi sa tatom? Meni je super, meni je zadovoljstvo raditi s ovako iskusnim i kvalitetnim muzičarima kao što su muzičari oko mene. Koliko se tebi dopada njegova zbirka pesama? Ja sam pročitao nekoliko pesama, a pesma koja mi se najviše dopada ne bi smeo ovako javno da kažem naslov te pesme. Ili možda da. Dobro. Pronaći će. Jedna psovka je u pitanju. Dobro, znači ovo nije za decu. To smo Ali psovka nije za televiziju. Ali psovka je u službi jedne poruke koja je kulturna i govori o jednoj situaciji gde živimo bez himne, bez zastave i psovkom počinje pesma i aludira na to. Ajde, deo neke pesme koja tebi onako...
Pa neće to, sve više jedine, to je baš bezobrazno. Puno, evo pročitat ću jednu ovako zanimljivu pesmu. Kaže, u dućanu iza ugla ima da se kupi svašta. I papuče, i lepeza, i iskrivljena ljudska mašta. Ima tamo raznih čuda i polovna dvorska luda, i olovne vojske četa i mozaik od salveta. Kao slavoj potpuni i mislim da ja onako da se ne uvrede ostale koleginice, ali vrlo teško postoji neka konkurencija adekvatna, izuzetna pevačica. Super to sve zvuči, ja nadam se da za Čedu nema zime, znaš, on imaće kombinacije kako poželi. Ovo izvođenje uživo sa bendom je za mene pre svega broj jedan, zato što sam ja pristalica tih živih svirki i pevanja, a Maja zna se neprikosnovena u tome, ja sam zaista uživala. Što se tiče CD-a, mislim da je korak napred, mislim da je mnogo bolji od prošlog i šta da im poželim, nego jedan veliki koncert u Beogradu i mnogo uspeha. Ain't got no luck. Ow! That's right. Srećna baš, ni ja kre tebe nisam bila srećna, samo da znaš. Ni tebi, ni meni, nikom nije bilo krivo bez suza na rastanku, jer ti i ja, ko stranca dva, samo di mi prašina. Jer ti i ja, ko stranca dva, samo di mi prašina. Dva puta sam ludo volela, dva puta sam izgubila 212 naredne godine. Sreće nema, nema, pa nema, nema za mene. That's right. Isti brodolom. Ni tebi, ni meni, nikom nije bilo krivo bez suza na rastanku, jer ti i ja ko stranca dva, samo di mi prašina. Jer ti i ja ko stranca dva, samo di mi prašina. Dva puta sam ludo volela, dva puta sam sve izgubila, 212 naredne godine. Sreće nema, nema, pa nema, nema za mene. 212 naredne godine. Sreće nema, nema, pa nema, nema za mene. 222 years, you're lost inside your own prison of tears and fears and disappointments. You gotta find a way to solve your problems. You gotta believe, you gotta work it. If you wanna make it perfect, just let it all go, let the beat fall through your soul and shake it till you lose control. Pesta 22 naredne godine. Sreće nema, nema, pa nema, nema za mene. Pesta 22 naredne godine. Sreće nema, nema, pa nema, nema za mene. Pesta 22 naredne godine. Sreće nema, nema, pa nema, nema za mene. Srećna baš, baš, ni ja kre tebe nisam bila srećna, samo da znaš. Ni tebi, ni meni, nikom nije bilo krivo bez suza na rastanku, jer ti i ja ko stranca dva, samo di mi prašina. Jer ti i ja ko stranca dva, samo di mi prašina. Au!
Dva puta sam ludo volela, dva puta sam sve izgubila. 222 naredne godine, sreće nema, nema, pa nema, nema za mene. Isti brodolom. Ni tebi, ni meni, nikom nije bilo krivo bez suza na rastanku. Jer ti i ja ko stranca dva, samo dim i prašina. Jer ti i ja ko stranca dva, samo dim i prašina. Dva puta sam ludo volela, dva puta sam sve izgubila. 222 naredne godine, sreće nema, nema, pa nema, nema za mene. 222 naredne godine, sreće nema, nema, pa nema, nema za mene. 222 years, you're lost inside your own prison of tears and fears and disappointments. You gotta find a way to solve your problems. You gotta believe, you gotta work it. If you wanna make it perfect, just let it all go, let the beat flow through your soul and shake it till you lose control. 222 naredne godine, sreće nema, nema, pa nema, nema za mene. 222 naredne godine, sreće nema, nema, pa nema, nema za mene. 222 naredne godine, sreće nema, nema, pa nema, nema za mene. Prošle nedelje promociju svog novog albuma imala je grupa Luna. Osim predstavnika pisanih elektronskih medija, prisustvovale su i brojne kolege i prijatelji Čede i Maje. A za sve prisutne, grupa Luna izvela je i nekoliko novih numera uživo. Osim novog albuma, Čeda je promovisao i knjigu pesama, koja sadrži i najinteresantnije fotografije iz njihove karijere. I da kažem, za ove pesme koje ćete moći da uzmete i nosite sobom, da pročitate, bit će dva puta koji su organizatori spremili. Ko šta može, da će uzeti knjigu, ja neću prodavati. Želim da on ide u prave ruke, a to je dečije odeljenje u Šapcu. I ja ću pročitati samo jednu pesmu koju sam upamtio, svoju najkraću, a verujem da ćete mnogi podeliti to osjećanje sa mnom. Pesma se zove Pubertet. U areni stiče slavu, gde u torbu stavlja glavu. Bez mreže na trapezu, sa zverima u kavezu, uzdata su njemu hrana, sve do nekog sudnjeg dana, hrabrost, budnost izmešana, kada sve to sva pogasi, i mu glasi. U danoj emisiji City imali ste prilike da gledate atmosferu sa promocije grupe Luna, kada su oni prvi put predstavili svoj višečlani bend sa kojim će u buduće češće nastupati uživo, a i tada su odsvirali nekoliko pesama, što je oduševilo prisutne, pogotovo njihove kolege muzičare, što ste imali prilike da čujete u emisiji City, koji su imali reči hvale ne samo za njihov nešto drugačiji zvuk, nego i za Majin styling, a standardno i pogotovo za Majin glas. S obzirom da vi niste imali prilike da vidite kako je to izgledalo, evo, sada ćete to vidjeti u emisiji City. Ljubav jedina.
ali zaista je bilo, ovo je bilo sjajno. Playwatcha. City Playwatch je prazan, ali je bio dupke pune na promociji grupe Luna koja je otprilike bila pre nekih nedelju i po dana. Maja, moj gost u emisiji, Maja bez Čede. Maja, zdravo. Ćao, Jelena. Dobrodošla kod mene u emisiji STEM 011. Hvala, bolje te našla. Čede ovde sa nama, ali... Ali, na knjizi. Da. Šalimo se, Čeda je tu sa bendom. Je bilo da imaš živi bend i napokon ga imate. Da, mada to je prvenstveno bila Čedina želja s obzirom da je on ipak i stariji, a i ima mnogo više tog muzičkog iskustva od mene. Tako da je on radio već sa bendovima u toku svoje muzičke karijere, a ja do ulaska u grupu Luna nisam imala takvo iskustvo, ali u svakom slučaju svaki pravi muzičar sanja. Luna Rajčić mlađi, Čedin sin, Rajčić stari, gospodin Ludvig, čuveni aranžer i čovjek koji svira bubnje. I Saša Šarvari, da, Sale. To je mala ekipa, ali fale nam dve devike koje džuskaju sa vama. Fale nam dve devike, to su Ema i Milena. Ja sam planirala da ih maznem za sunčane skale, morat ću pitam šefa. Pratit ćemo kala, ne može. One nam fale i fali nam još jedan muzičar koji je također na Mihajlovom mestu. Zove se Bane Reljić i... On trenutno nije sa nama, pošto je izgubio pasoš i vizu, tako da sad se bori da ponovo dobije pasoš i tog trenutka kad se bude sve sredilo, on će nam se pridružiti, tako da ćemo onda biti stvarno puna Luna. A kako su trenutni planovi grupe Luna? Pa evo ovako, još uvek smo u toj medijskoj promociji koja je zaista uzela maha, bukvalno svaki dan imamo po 2, 3, 4, 5 obaveza i zato sam ja danas malo u žešćem downu, mene to onako snađe s vremena na vreme, ali vrlo retko. Trudim se stvarno da ne izgledam ni umorno, ni onako.